Náš Gospod Isus Hrist bio je mrtav a sada je živ. Ova poruka nosi se celim hrišćanskim svetom i mi možemo da se radujemo zbog nje, možemo da se radujemo zbog velike ljubavi kojom nas naš Bog voli. Mi možemo da živimo u istoj takvoj ljubavi. Radost Hristovog vaskresenja neka napuni naša srca, neka napuni naše živote i donese nam mir, donese nam uzdravljenje, donese nam večnost.